Sinoć je došlo do haosa između Maje Marinković i Filipa Cara, kada je Marinkovićeva iznala jezive optužbe da car navodno koristi nedozvoljene supstance u zadruzi. Međutim, malo ko zna da je ceo haos krenuo zbog Milice Veselinović još ranije te večeri, jer je Maja bila besna kada joj je car rekao da će Milica spavati sa njim u rehabu. Maju je isprovociralo da kaže da se car navodno drogira u trenutku kada ju je jako gurnuo na krevet. Sad ću da kažem šta ti radiš, govorila je Maja. Šta radim, vikao je car, a onda jako gurnuo Maju na krevet. A u nasilniče, sad ću da kažem šta radiš, vikala je Maja, dok je Zvezdan Slavnić držao Filipa. Skloni se od mene, zavalit ću je šakom u glavu, dodao je Filip care.